znanje. One koji te stvorio, stvoritelj svemira ti kaže. Ko voli oca, majku, brata, sestru, ženu, dete, više nego mene, nije mene dostojan. Ja sam te stvorio, ja sam ti dao život. Moraš da čuvaš taj život. Sine, moraš da čuvaš taj život. Ja sam ti dao život preko tih roditelja. On te šalje u ribnikar, ne ideš. Ne ideš, ende, šalje te u smrt, ne ideš. Moraš se boriš ko Rasko Nemanjić. Kraj priče. Nema posle, ja ubili tamo, ja se nauču mene. Otišao si u Jasnovac, ja si magarac. Što Pera nije otišao u Jasnovac? Ba to zbriso. Što Kostu Pećanca nisu spakvali u Jasnovac? Ba to pobjega u šumu, ne možda ga navataš. Bio godinu dana u šumi, nisu znali gde misli umro. Dobre, umro. Kosta Pećanac umre. On je, razumeš? Znaš kako je završio život Kosta Pećanac? Tako što ga je njegov brat ubio, ba to. Onaj kom je Kosta Pećanac bio najveći uzor. Draža Mihajlović ubija Kostu Pećanca. I zato što je Draža bio tak kakav jeste problematičan, Bog je preko njega spasio puno života, ali je šteta koju je Draža Mihajlović napravio ogromna. On je zajedno s komunistima napadao Nemce, a oni palili po Srbiji. Američki piloti 11 puta tepih bombama razaraju Beograd i druge srpske gradove. On spašava američke pilote. I onda mu američki predsednik dao orden.